Ljudi, dobrodošli svi u još jedan novi serijal. Impe, ukratko objasni ljudima o čemu se radi. Znači, vidimo ovdje neka dva ostrva, jel tako, jel tako? Tako je, pošto sada nastavi. Kažem, ali ti već pričaš. Ajde, pa moram pričat. Slušajte me ljudi, ovako, imamo dva ostrva. Tako je. I moje je jedno, što je tvoje jedno? Vidjet ćemo Logično. Čije je, koje, a to će da odluči, evo ovdje dispenser. Znači, ko dobije onda... više ti blokova, ja. To je njegovo ostrvo. Jeste, znači vidite i sami, imamo pet magma blokova, znači dok imamo isto tako, znači samo 4 leda. Uglavnom pojenta je da se mi pripremamo faktički za fajta, jel tako? Upravo tako. Znači imamo, koliko minuta, koliko ćemo minuta sebi dati pripreme? 10 minuta. 10 minuta, dobro, pošteno. Ovdje piše, još što je ovo, ba im pehalu? 294 ljudi, kogod izračuna 8, i napiše dole u komentar. Dobre, 1, dobre, 1, dobre, matematičare. Nemoj 1, ti više matematike, Impe. Halo. A? Ljudi, dobro. Znači izračunajte i idemo taj broj lajkova na ovom videu. Bukvalno ko napiše tačno 7318 može dobije srce na komentar. Tako da 7318. Halo matmačar, ja odi vam, odi vamo. Ajde povući ovaj lever da vidimo šta Bam. Ćeš da dobiješ magma blok. Dobro. Valja, dobro, ajmo. Op. Op, magma. Ja okay, dobio. Okay, Impe, okay, ovo okay. Ne valja. Ovo ne valja, brat. Jesna o, dobio? Još jedna magma, ovo, brate. Je. Ajde, led, molim te. To, bože, led. Ja bi iskreno ljudi više volio ledeno ostrovo da dobio. Impe, ovo jesi ti dobio magma. Nisam ti. Jaci, bura, to ti dobio nego došto kod mene. Da, to, ne valja. Aj, molim te, led, molim te, led. Pa ne imaš više, šta dobiti, Impe, drugo, ja mislim. Pa Impe, šta bolan ima? Buraz, pa šta ćeš, koliko ima, pa ti već imaš 3 magma bloka, jel? Da, 3, ja. Ma daj, Buraz. Da ti imaš 4. Nemam, ja imam 2, imam 3 leda, Buraz. Ko je sad ovdje šta? Ljudi, ja sam pobjedio, rećemo, iako se ne zna ko je pobjedio. Uglavnom, Impe, moje ostrovo je ledeno, tvoje je lava, nažalost, pa ti vidi. Ljudi moji, počelo je, znači, halo, ja sam dobio, Impe, neki bol, uglavnom, znači, na svaki 10-15 sekundi ili možda čak i manje dobijamo ovako neke vrijedne stvari, a kao što sam rekao, malo prije, samo 10 minuta pripreme imamo, tako da, e sad, Impe, slušaj, nakon 10 minuta, znači, Buraz, mi možemo da se gradimo jedan do drugog, možemo da idemo u nebesa, možemo da se fajtamo, razumiješ? Jasno. Znači, sve je onako regulare. E sad, čekaj da vidim. Ja u čestu imam lavu, imam water bucket, Impe. Halo, pa šta ja ću isto, ovim? Ja isto, to je vjerojatno za generator kamena. Bravo, ima smije, ali smijem ja ovdje lavu postav, čovječ, će on se istopiti. Smiješ, vjerojatno, ne bi žaba dobio, brate. Dobro, dobro, realno ima smisla. E sad, iskreno, braćo, zašto bi ja pravio, jel tako uopšte, generator, kad dobijam ovako random iteme? E pa, zato što, realno, će mi treba dosta drva, čuj, dosta drva, dosta blokova kad se budem fajtao protiv Impeta. Tako da očekujte ovdje da se desi nešto veliko. Šta je? Ajde reci. Da mi reci, da li slučajno da li ovo lišće dropa sapling? Lako moguće, lako moguće, što? Pa eto, nešto mi se čini da i ne dropa. Misliš? A to lišće, a to ne znam, Buraz. A kontam da mi trebalo, ljudi. Mislim da ne dropa. Nema veze, nije bitno, imam dosta drva. Dobro, ne veze, e sad, znači idemo, ajde ovako ćemo, treba mi odmah, Impe, ja sam dobio blok dijamanta na samom početku, da li ti možda vjeruješ, Buraz? Znači, ja odmah, ljudi, mogu da napravim ovako pikex. Armor, napraviš duže kidalca. Ovo, dobro si, vidiš sad, zasvim, ne, vezi, napravio sam dijamantski pikex. Znači, pa će ti pikex sklonjeno. Pa zato što ću napraviti generator, da što prije skopam što više kamena. Eto, ukratko. E sad, dobro. Ljudi, ja bi ovdje trg gdje da napravim ovu, joj, Impe. Alo, ja sam iskren da ti budem i zaboravio malo kako se ovaj generator pravi. Jel. Čekaj, uglavnom, ma znam ko je zaboravio, druže, ja sam doktor, sam moram paziti. Što ne, jel smijemo spawnati mobove? Nemam mobova, nema mobova, ovo nije trebalo ovdje nikako. Evo ja spawnu jednog, vidi. Tako da ovo ćemo da sklonimo. Vidi. Koga si tu spawnuo? Jel to ti? Jesam. Šta je to? Šta je to? Šta spuno? Skeleton glava. A skeleton glava. Aha, ja mislio ti nešto zvarno spuno. Au, što ne, kod ima leda koliko... Nego leda ovo, ovi lavi koliko lavi, pa da. Da, logično. E sad, znači, ima i kod mene vode. Da li će ovo ljudi, moji funkcionare ovako? Mislim da bi trebalo. Zeznuo sam, Impe. Ja nisam. Ja sam zeznuo, Buraz, ja sam izgubio lav. Ja sam sad nagrabucio totalno, ne vezi ljudi. Moja greška, iskreno, znači, trebao sam ovo da uradim, evo sad da vam pokažem šta. Vidio, uništio sam sve nivou. Slušaj me, ti si... Jo, ja sam majmut. Šone, evo ovo sam trebao da uradim. Slušaj me, gdje molim te, molim, ajde, pričaj. Ti si izgubio lavu, jel tako? Jeste. Ja sam lavu jednu imao ovdje, logično, lava ostava. A lavu jednu sam ostavio ovdje, hoćeš da se mijenjamo. Zašto da se mijenjamo? Vidi, možemo se mijenjati. Zašto? Daj mi dijamante sve što imaš.
Evo, ne može, burad, neću. Daj mi ostatak dijamanata, ostavit ću pikex. Ne dam ti kad ne bi imao blokova impe, halo. Pikex ću ti ostaviti. Neću. Dobro, ne moraš. Neću, burad, nema teoretske šance. Dobit ću alavu, ljudi, ništa si ne skirajte. Moja ponuda je bila, ja dijamante dobio sam. Ali sad ću ti kad lavu dobiti. Sad ću ti vidjeti kad je lavu dobijem, čućeš ti pričet se. Sam ti lavu dobio, aj pola. Ovo impe, imam 6 dijamanata, šta da ja radim sa vi 6 dijamanata? Čekaj ovako. Ne zanimaš me. Odmah ćemo, ljudi, neke stvari da ostavimo ovdje. Zeznuo sam se totalno što se tiče ove lave, ali bože moj, moja greška. Tako da, šta mogu da uradim? Mogu ovo, ljudi, ništa, noski riki, problemi sam mali kao kikeriki. Impe, ja, molim, druže, imam ovdje sapling, tako da ja drvo novo sadim, znači ono, aj, pa ti gledaj. Aj, neka, sam ti grad, sad. Šta ti radiš, šta ti radiš? Eto, jesi li ti zeznuo? Dobro je, to je bitno. Drago mi je čuti, da, da. Kako sam zeznuo, brate? Ne znam kako si, ali to je bitno, šta je, šta je? Ništa mene ne interesuje, znači sve je u redu, petak je u srijedu, daj molim te lavu. Ja imam još jednu lavu. Lažiš, ja, bura, pa rekao sam ti da imam. Ja. Dobro, sad ljudi, čekamo lavu, ajde molim te, samo jedna lava, samo jedna lava. Buraz, znaš koliko je tiško ovako sad kad treba nešto da dobije? Pa ja šta nego. Joj, ne znam koju... Šone, koliko je vremena prošlo, pa mi nismo Siri pokrenuli. Pa ne, nema veze što nismo pokrenuli, rećemo da je prošlo možda 5 minuta. Prošlo je 5 minuta već. Dobro. Ajde, rećemo, to je onako ofrlje, ljudi. Čuvam blokove, čuvam blokove, definitivno, nadam se da će mi drvo voda izraste, jer u protivnom ja sam u totalnom problemu. Ovo mi realno ne treba, i ja moram da se pazim ovdje da ne skliznem, buraz. Ja sam malo ostrovo i proširio, buraz. Sreća, pa imam viška, lavu, dobro, vidi ovo, dobijem, brate, stone match. E, stone match dobijem. Dobijem krevet, mogu prespavati. Halo. Nemam raka. Pa znam da nemam raka. Čone, ako izgubim sad i ovu lavu. Ako izgubiš, bit će bomba, iskreno, onda se snalazi, buraz. Znači, pazi, ja sam preživljao. Ja imaš i lavi, ti možeš dostora, buraz. Au, pa ti da pogriješi. I joj, dobro. Vidje ovo, dobijem bure. Ništa, ljudi, ja idem lagano, znači, taktikom nekom. Znači, ovo ne valja, iz nekog razloga. Ja, Impe, ja već krećem sa gradnjom, ali ne prema tebi. Znači, gradim ovdje kod sebe. Dobro. Eto. To je to. I kasnije, znači kad istekne vrijeme, i ja znam da sam ovdje stao. Što ja zaboravio praviti lava generator, jel ovo moguće? Ma isto, buraz, znaš koju sam početničku grešku napravio, da mi je ko rekao da će mi se ovo desiti, ja rekao ne mogu da vjerujem. E sad, ljudi, napravit ćemo ovako slebove, gdje mi je bila crafting table, aha, uništio sam crafting table, evo ga. Ja imam obsidiana, mogu nether portal napraviti. Crafting table, evo tu ćemo, ništa se ne skirajte, i sad ćemo da napravimo ovako slebove. Šta ti možeš da... Obsidijan. Nether portal mogu napraviti. Nema to, Impe, nema to. Dobro, znači ja sad sa slebovima ovako malo gradim. Idemo, ljudi ovo moji, ćemo znači... Bacit, ovo ćemo bacit. Vidiš, moram da procijenim kako ovo ćemo baciti. Viš, ovdje moram sam dobro, dobro stvari da skontam koje hoću, koje ajde, neću. Ovako ćemo. Pa ćemo onda ovako. Šta sam ja uradio, brate moji, ljudi, ovo sve što vidite, to je to. Ne vidite. To ja je to, cobblestone je tu, laganini, ovo šut, će mi dobro značiti. Šut, Impe, buraz, znaš šta sam ja, ja sam budala što sam napravio ovu. Ovo me ni nešto ne liči. Pa ja sam ovu džaba napravio. A ti tu već nešto gradiš, brate. A već nešto, ali ovdje sam, vidiš, u svom sam dijelu ostrva, smiješ i ti pošivati. Ja, jasno. Znači, ne gradim se prema tebi, nego pravim dobro, nešto. Dobro. U nadi da ću možda dobiti nešto vrijedno. Danas, ajde, molim te, evo ovdje ćemo taman stairs ovako da postavimo, bomba. I uzet ću, ljudi, ovdje slab ovako. Znači, čisto da vidimo kako, da li mi se lagano popije, trebalo da jest. Ajde, sam tu, uzimaj pa cobblestone, samo cobblestone. Pa ja ti lagano sad s cobblestoneom miram, brate moj. Joj, kako sam ja zezno za lavu, ne mogu da vjerujem, bravo. Ima milijed je lavi, ako još da dam. Neću. Nema dijamanata, Impe, više. Joj, pa našta se potrošio? Ma, ništa me nemoj pitat, imam, ali ne mogu ti dat tut, ko će reći. Aha. Ajde, molim te lava, molim, kad dobijem lavu, kad istekne vrijeme, Impe. Još možda 2 minute imaju. Brate, kakvi dvije minute, da ćemo još 5 minuta, ajde opušta. Da, buraz, da mora biti tačno 10 minuta, šta ti jesi normalno. Jo, ljudi moji, hoće li ovo drvo izrast, nema drveta, ništa, Impe. Halo, neće ni drvo da mi izraste, neće ništa. Ništa. Ti pošto si u prednosti. Ne znam ja, ništa. U prednosti. Ma kako je prednost, druže, šta, kako sam ja? Osam blokovima, bura, Impe. Lava, tu bože! Lažeš da si dobio! Ajde, molim te, nemoj sada fila. Nemoj zezat, brate. Op, jel tako? Ma bravo, doktore, pa što ovo nisam odmah napravio? A da li me zezat? Juj, koja sreća, idemo! Idemo, ljudi moji, znači sad ima kamena da namenam 15 tekova.
Znači, no, halo, buraz, ima da napravim Eiffelov toranj, vjeruj mi. Vjeruj mi. Ja, ja. Znači, sve kad poginem, on malo, dobro. Okej, okay, koliko imaš blokova, nem reci. Puno, ja, što je najjači, buraz, ja nemam ništa konkretno za fajta. To je problem. A nemam ni ja, nemam ni ja, brate. Znači, realno, ja se odradujem nešto kamenju, džaba meni sve. Daj meni da dijamant dobijem. Pa to, to, to. Ništa, idemo ljudi, idemo sreća, dalje. Sreća, dobio jedan blok dijamanta. Da bacimo, ne treba mi. Ej, stani, mobova nema, jel tako? Nema, nema spunanje dobro, mobova. Dobro, pošteno, evo da bacimo u creeper jaje što sam dobio. Znači, ono, bila mi dobra taktika kad bi uzeo ti high ground i bacio ti creepera na glavu, ali ne vezi. Aj, počelo sad, ajde. Počelo u Rocky. Koliko imaš impe kamena ako nije tajna? Imam, nije tajna, imam 50 komada. Brate, lažiš. Dobro, iskreno, GG. Ma ti lažiš. Ma ti slazno, eto još se oblizuješ, dobro. Vidi šta ja dobijem, boat ja dobijem, buraz. A ja dobijam, milijon boatova imam. Jesi ti gladan? Nisam gladan, buraz. Evo ja jesam. Ja nisam, pa jesi primio damage, vjerovatno jesi od magni. Jel tako? Pa jesam, ovo, pa ja, zato to jest. Daj mi, molim te nešto dobro, šta je ovo, Rok? Šta je ovo, odmah ćemo mi ljudi moji ovdje ovako da napravimo. Šta će mi ovo? Znači jedna vrata ćemo postaviti. Imam dva aerona. Znači možemo gledat tamo, razumijete, a on vamo ne može ništa. Gdje ovo, molim. Znači, joj kad bi dobio bovi strijel. Kakve gluposti. Evo imam lead, mogu te svezati da te voda. Alo, ba, svež sam sebe, konju, odvezu se, znači. Nemoj pričat gluposti. Počelo ovo, buraz, meni više blokova ode u lavu. Jel? Jel, šut, sad ćemo mi to regulsat ovako, na ovaj fazon, to je to. O, vidi što sam dobio! Nisam ništa regulsu, ne vezi. Šta si dobio, buraz? Šta si dobio? Iskreno, ja sam za sad zadovoljan, ovo ćemo da bacimo, ovo mi ne treba. Dispenser sam dobio! Kad bi dobio TNT, joj, brate. Da će ti dispenser, molim te, za TNT. Po što šta ćem? Buraz, onda dobijem, razumiješ, na primjer, dobijem redstone, ovo ono, napravim neku ultra zaru. Gde mi recite, ja ne znam, jel mi krećemo sa ostrova... Trebalo bi već krenuti, ja i zaboravim. Ne, ne još, ali da mi recite, jel krećemo sa ostrova? Sa ostrova krećem, u stvari, znači odavde ovo... Jedan do drugog, ono, kad hoćemo, kako hoćemo, jel? Ne, ja, bukvalno, vidiš, znači vidi sad ovo, ja sam u ravni, znači svog ostrova, nisam išao dalje. Tako da smiješ se i ti ovako proširiti. Okej, okej, nije problem. Al, nema sada da dođeš do mene, razumiješ ono? Ja, jasno. Dok fight ne krini, a ti reci kad hoćeš da fight krini. Pa evo, iskreno, ja nisam sa nekim stvarima. Neka još malo, neka još malo, sam još opremio film. Tako da, ajde ovako ćemo ljudi, moramo ovo da napravim, definitivno ovo mi je potrebno. E sad, znači, bacamo sljedeće stvari. Trebao bi da bacim ovo, dobro, ovo. Ovo, dobar. Kako ti iš s kamenom, burac? Pa nisam još kopam sad. Koliko imaš sad? Ne znam. Aha, dobro. Pa nisam nešto dalje kopao, nemam ništa previše puno. Dobro, lagano. Znači ja imam za sad, brate, 43 komada. Dobro. Bolje rečeno, 44 sad, tako je. Dobar. Evo malo idem kopat. Samo im šta ima, moram bacat neke stvari koje mi smetaju. Pa isto, brate, prepuni se inventori glupostima i onda razumijem. Ovo može da mi dobro posluži. Znači ono ako bi ogladnio vidio ovo dobijem blok of emerald. Ništa tu ridamo tamo ljudi ovamo iza. Ja ne da mi dijamante. Suti ja volio kad bi dobio barem još jedan blok dijamanata i jedan blok irona. Eto, iskreno. Ej, ali nisam dobio nikakav armor, ništa. Imam kapicu samo, eto. Iron kapica i to je to. Počuj šta će mi iron, treba mi iron bro. Čekaj, ba šta meni fali sad, šta meni fali? Ovo ćemo da bacimo, ovo bacamo. Bomba, vidimo. Aha, drvo, gdje mi je drvo, što ne? Baci tamo, što ja znam gdje ti je drvo? Aha, evo drveta, jao brate, ne mogu se snaći koji su mi spati. Joj, dobio sam creeper glavu, buraz. Dobro, spajderi, aj, bacamo. Daj, molim te nešto vrijedno, jel moguće ovo da mi igrica radi? Halo, impe, iskreno buraz. Sad sam dobio stvarno dosta blokova i ovako, ali dosta sam i bacio pošto imao ovaj kao kabuton generator. E sad nešto kontam ljudi da je ovo već dovoljno. Znači, ali nemam buraz nekih drugih stvari. Bukvalno sam sekiru sam sebi morao da napravim. Morao sam ja napraviti sekiru. Armor ću morat sam sebi ako dobijem uopšte, znači materijala da napravim armora. Ja malo armora imam, totalno. Ovo ću da bacim. I jao, imao se neki poison, to možda i nisam trebao bacati ljudi, ali ne. Hej, nisam da poison bacim. Ja, ali mislim da je loš neki poison. Morao bi ga popit vazon da bi se otrovio. Ako je uopšte poison, možda je bio i prazan otlukao.
Dobro, Šone, slušaj, možemo već i da krenemo, možemo, Battle Fight kreće, a ja mogu da radim šta hoću, znači mogu ljudi još i da kopaju, kad drvo mi izraslo, znači dobro. Ja, sad je samo ono, bukvalno ti meni pričaš da te prič, može, ja lagano. Bomba, noske, Riki. Šta gori, udarlo me drvo, druže, izraslo drvo. Dobro, ja samo nadam da ti nemaš buraz, na primjer, bov neki. Jer to bilo loše sad za mene trenutno. Imam ovo što je najbitnije, znači... Bolje ti obrat malo pažu šta se dešava kod tebe ovamo. O, konjina jedna. Ne, moramo zauzeti ovu da valja. Daj, molim te nešto dobro. Dobro, iskreno ljudi, ovo nije loše, samo moram da se pazim. Ja imam ovdje drvo što je dobra stvar. Da, jel moguće, da li sam dobio iron, jel sam možda ljudi... I evo, moram se vrat, braću. Nemojte me ništa pitat. Vraćamo se. Sad ste da vidite i zbog čega, znači, i jao, pa ja sam duplu grešku napravio. Kako? Pa bacio sam neke kofe što su mi bile potrebne. I pošto su bile prazne, ja ih smatruo kao smeće. Ej, budale. I baci mi, tako da, to je mali problem. Ne vezi, ali idemo dalje ljudi, noske Riki, dobit ćemo mi, dobro, evo ga, chestplate. Super. Sad imam 3 diamonda, ne znam šta da radim što s tog tiče, vidio bi budali. Halo. Halo, Spider-Man. Šta je bilo? Što radiš ti tu? Halo? Ništa, šta ti radiš? Buraz, nije to red nikako, da te obavijestim. I jo, pa ti izgore. Au, dobro. Ništa, idemo gore, ko bude imao više blokova, on je pobjedio. Dobro, ja sad već malo sam počeo da... Dobro, o, Impe, koliko imaš ovih blokova? Puno, brate. Odvino puno. Ma ja, šta vidimo, šta imam ja puno, ali... Idemo. A? Op. Dobro je, bomba, ja idem još sa cobblestoneom, tako da lagano. Neka. Sad više nemam cobblestone. Op. Vidi ovo šta dobijem, nemoj mi ovo, molim te. Ja sam ovdje spustio vodu za svaki slučaj, pa Impe, gdje si ti šta ima? Meni je ponestalo blokova. Pa vidim ja da je te ponestalo blokova, samo lagano, noski, Riki. Znači, joj, ja kad ne pade ovdje, ali dobro, vodu sam postavio tako da to mi je bitno. Šta je buraz? Jao, šta da ja radim? Ništa, nešto, samo ti lagano. Ništa, moram ovo da iskoristimo, šta da se radi. Ja mislio, Impe, ja sam u oblacima, buraz. Jel? Ništa je ne vidim, vidi ovo, 2 dispensera postavljam. Isključeni su mene, su isključeni. Uoj, da znaš da si dobro to uradio. Čekaj. Sad ću otići iznad oblaka, buraz. Aj, sam polako. Alu, magare. Uj, molim te bov. Nemoj bov. Dođ vam ba Impe, ajde skoč. Evo, sad ću. Dobro. Impe, ovo se pretvori u tower fight. To mi reci. Čuješ ti meni? Znam, pa neka tako i treba. Dobro, Impe, ti malo prije govoriš, nemaš blokova, vidi sam blokova. Sad dobijam. Dobro je to. Još nisam napravio slebu ova konjina. Šuti, ja sam problem. Ej, dobro si. To, Rocky. To. Jesi to sad napravio? To, ne, već sam imao napravljen i zaboravim dok ti ne spomin. Aha. Op, doba. Uuu. Doba. O, Impe, tu si. Halo. I ti si. Bora, šta ja sada radim? Ja ovdje, ako padne, ja sam poginu. Uuu, ne valja ovo. Ne. Halo. Vidi ovo, ne mogu, što ne mogu postaviti? Što ne mogu postaviti, Impe? Ne znam, nemoš to možda postaviti, nemoš to postaviti, budalo. Jesmo na preveliku visinu. Ne, nemoš to postaviti, gdje ćeš to postaviti? Pa šta je ovo? Pa vuna, Impe. Kaktus. A dobro, kaktus, ali imao sam i vunu, ne mogu ni vunu postaviti. Može. Šta je ovo, bol? A, možda što je slep, pa nije... Slep, budale, majko, maja mila. Dobro. Ne vezi, ajde Impe, skoči, ajde skoči, buraz, ajde, evo ja tebe čekam, bol. Ajde skoči, džaba ti to, buraz. Što? Vidimo se. A, mogu. Gdje sto? Skočio, brate. Bolje ja sam da skočim. Nego gdje sto skočio? Ma, bolje da ja sam skočim, brate. Skočio na siguricu. Kako siguricu? Šut, ništa je, nemoj pijet. Jel ima negdje voda neka? Ne ima, brate. Sve u redu. Sad idemo, ljudi, moj drugo malo taktiku. Nema šta. Op. Dobro. Halo, jel tu i ti imaš vodu? Pa da li je moguće? E, Impe! U svakoj partiji... Nemam, brate, otkud mi? Ma kako nemaš, pa vidim ja šta je ovo. Ovo je tvoja voda, konju. Ja šta je moja voda? Ozbiljno kaže. Nije mogla biti moja voda, Impe, nikako. 100% je tvoja voda. Odi vamo.
Op, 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 op. Dobro, dođi vam, magare, jedno. Molim te. Čekaj. Šta? To. E, tu se zeznuo. Sve u redu, Jesti. Tu sam. Dobro, polako. Op, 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 pa gdje gledaš, magare? Kijo, ne, zapalio sam se. Dobre. O, ljudi moji, čekaj. Ne, impact. Oj, brate, lovo sam. Pogide ja. Ende. Lave svugdje ima, lave kupri. Joj, Impej, da li si normalno, šta si ovo napravio? Šta si ovo napravio, idem rec. Brate, mili, šut, imam armor, dobro, malo se sredim. Uj, brate moj, daj da vidim ja šta imamo stvari. Gdje si ti sad, iskreno mi rec? Tu sam. Gdje tu? Uj, sam tu. Gore si negdje. Šut, moram da jedem, gladan sam. Ljudi, ovo ne valja nikako. Ovo vidi lavi koja, molim te. Šut, ti skriv za ovu lavu, bora, za ovo mene zapala, znaš što sam helta izgubio. Dobro, nisam ništa previše, jel? Ali stvarno, ono, zasmetala mi je. Aha. Šta radiš ti, gdje si ti? Joj, vidi, gdje si iš dole, bo? Si iš dole, alo? Ko će doći meni sad na fajti? Si iđi dole, čekaj. Sada su mi lave, on će stati ona. Impe! Bojim se, Roki, da si sam sebe možda ubio. Možda. Impe, halo, šta se dešava, ova lava ide pre meni, Impe. Ovo nije ovako dogovoreno. Ne, molim te blokovi. Idemo. Sad ću ti ići. Buraz, ja sam problem. Čekaj. To. Govedo jedno, koliko ti imaš blokova, čovječ? Jel, ajde dođi vam. Oj, stani. Čekaj, stani. Time out. Time out. Nemam blokova, ljudi. Hop. Moram da bacimo i neke stvari, a moram i ovako gledati. Više nemam. Hop, jedan, dva, tri. Koliko imaš srca? Ako nemaš hrane, ti služi. Fulc! Pa imaš hrane. Ima, da. Kad ti pandu ne spune. Dobro, ništa od toga. Uj, budali i meni. Šta da radim? E, sad sam se ja zeznuo. Aha. Šta ovdje da radim, šta je pametno, čekaj. Evo ti ovo. Dobro, vidi ovo. Dobro. Gdje si gledo? Jedno, govedo. Ne. Impe, zapalio sam se i ja. Ne. Ču, živ sam. Kako živ? Uuu, bura, zapal se kad ne pogido, znači. Vidi ovo, pa isto sa Impe ja skočio za tobom, gori se ja kretin. Sekunda da poginjem, znači sekunda. Gdje si sad, Impe? Sekunda da poginjem. Gdje sad? Halo? Ne, voda! Pa ja sam uništio vodu, kom tam? Čekaj. To ti mene spašava. Ne, kako spašava, bo? Spašavaš, neka. Hvala, jesam se uhvatio. Za ovu se vodu uhvatio. Lažeš ti mene. Ja sam kretin. To, bože. To, evo vidim te. Ne! To, pa sad udario sam te! Ne možeš više! Pozdrav, ljudi! Pa ja ne mogu vjerovat, gledajte ovo, braćo! Jesi poginuo, dede, prvo pogini, ma to je to. Daj mi perlu! Kako perlu, pola Nipe, kako perlu? Daj mi perlu! Ma nema od perle ništa! Daj mi perlu sad! Ako da perlu, ja sam skoču dole! Ja sam skačem, ljudi moji, dole! Ja ne mogu da vjerim, kakav fight! Molim te mi daj perlu za kraj, Ej, evo ti voda, Impe, evo ti opet još jedna voda, eto. Eto ti, uhvat se. Ajde, eto ti vodi, buraz. Hvata, Impe! Čekam da dođe, Ajde, eto je, buraz, ide, brzinom svjetlost. Eto je, buraz, sam se drži. Drž se, Impe. Eto još ide vodi. O, konju jedan. Pa šta je, ne, nemoj to da mi radiš, čekaj, još patam, što ne mogu, aha, ne mogu uzeti ljudi moju lavu odavde. Jesi spas, Impe, to ti još držiš? Moguće ovo, alo? Ne! Vidi ovo, kako se ti izvuku, majke, teta ti još malo. Jel dosta? Buraz, lažeš ti mene. Ne ima više, Impe, ne smijem ti više ovo dati. Ne ima teoretske šanse. Ja ne mogu da vjerujem kako si ti vratio. Skoči u lavu. Skoči u lavu. Čekaj. Jao, buraz. Ništa. Evo ti još jedan blagi trzaj, to je to. Eto. Evo imam za te darbošta. Ljudi, ovo je easy win, braćo. Lagano, doktorirao sam, mada nije baš bio easy. Ma kakav vin? Šta si uradio? Ništa. Jel se uhvatio za onu drugu vodu? Nije, nestala voda odande.
Brate, šta radiš ti, gdje simpe? De, buras, ti ja ovo ako spreživio, ja sam skočio lavu. Pa ti imaš više sreće nek pamet. Kako sam prisnaću, malo moguće. Impe, šta je ovo, lava nestaje, buras? Halo, ko je ugasio lavu? Jesam ugasio drugu vodu. Ne, Impe, samo se ugasilo sve. I lava i voda, buras. Impe. Ne. To vidim ti, Nemtek, znam gdje sam. Ne. Kako se ti... Ne, krenu... malo je falilo, brate, da preživim ovo. Ne! Gotov se. Dobre, dobro je, dobro je, sreće, imam vode. Brate... Jer živ ti, jes poginuo, da red, da jes poginuo, da završimo, Impe. Jesam poginuo. Nisam još, ali ću poginuo. Pa gdje, gdje si do sad? Ja ne mogu da vjerujem kako ovaj čovjek živ. Šta si ti odad... Utak, još ja, e... Još nema šanse da ćeš perlu. Ako dobijem nema perlu, brate. Nema šanse perlu da ćeš dobiti. Buras, ti ako znači dole ovdje u vodi, jel? Čekaj da ja znači... jedim. Jesi još u vodi? Ja šta sam je? Evo vidi nova voda. To ti je potanja voda. Nemoj to nam rad, neću se sto posto uhvat. Neću se sto posto uhvat. Nema šta, Buras. A ovo, brate, gotovo. Mili sekunda da preživim. Što je lava kako... nestala, tu meni je... Jesi ti maknuo onu vodu? Nisam, čeče, zato sam te ja i pitao što je... Pa kako onda sama maknula? Ne znam, ne, možda je lava ugasla vodu, a voda uništa lava. Aaaa, Konta... Buras. Ej, eto te. Tu, tu. Impe. Molim. Je, molim te. Reci mi, molim te da... Dobro, Buras, ovo stvarno ne važi te. Buras, ovo je vin, ti sti za mene. Šta se, ba, kakav vin, druže, sam živ? Buras. Jesam ja živ, gdje mi reci? Nema, šta, više nisi. Al nisi niti. Ko nije? Nisi niti. Kako nije? Ne, Impe, brate, što ne. Je ovo, dobro je? Ne. Dobro je, dobro je, dobro je, bomba, ne. Nema šta više gdje stvarno uhvati. Jaaa. Ti sad ako se uhvatiš za nešto. Ja ne mogu da vjerujem, prvo šta si ti preživio, ti imaš više sreće, nek pa... Nema šanse više. Nema šanse više, Impe. Sad te gledam. Slušaj, ja sam Ritsko, ovo sad sam skočio, namjera da te ubije. Mislim, namjera da te ubije, logično da ste ubije, ali sam skočio baš s namjerom da te ovako ubije. Ali brate, ako dobijem perlu... Nema šanse od perle, Impe, bolam, znaš koji ste šanse za perlu. Ajde, reci, predaj se, Impe. Lakše ti da padniješ sam. Lažeš ti sad, mi ćemo ovdje ovako do znori. Impe, nije meni frka, ja mogu stat. Evo, ne problema, šta sam ovo dobio? Dobro, ništa, bacimo. Kako je ovo, ljudi moji? Nemoj mi... To ne dobijem, Chorus Fruit Bar. Nemaš ti više šta. To su dvije šanse da preživim. Chorus Fruit pojede mi onome spune gore. Dobro, nema to, Impe, alo. Šta ba nema tu? Moj se igra, Buras, to ti je. Aj, molim te, znači. E, Impe, tražio se onaj dijamant, jel de? Evo ti. Mislim, malo s dijamanata tražim. Evo, sljedeća stvar, šta neko ju dobijem, to je to, ako ne dobijem, bacam se sam, neću više, da se mučim. Eto, bacio sam ti malo dijamanata. Moš konjino, jedan. Nek se nađe, evo ti ovo. I da vidimo, 3, 4... Sad? Sad. Dobro. Vidi ovo, zvonce dobijem. To je to, ma nemaš ti svakako završio svoj kanal. Gotovo. Ljudi, ja mislim da je ovo lagani vin, da vidimo na kraju na što ovo naše ostrovo liči, Impe je napustio server. Ne, to me samo izbac, pa ne smijem da letim. Buras, gledaj ti zapravo koliko smo se mi fajtali. Svaka čast, svaka čast, što nadne, brate, dobio se ovo žestoku borbu. Ne, ne, ovo je bila dobro, dobra partija. Iskreno, brate, ti si imao više sreće nek pamet, ja ne znam kako si ti onako izbacio. A jesam, ali malo je palo da ti na kraju pogineš, Buras, znam da si spao ti. Uglavnom, znam si, znam si. E, ali bile, bile sekunda u pitanju. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Vi ukoliko ste uživali, ostavite like. Vidi perlu sad dobijem! Lažiješ. Gdje da vidim? Halo? Impe, ništa ljudi, ajde zdravo, poj.